Hvala, predsedavajuća.Smatram da je povređen član 107. koji govori o dostojanstvu prilikom obraćanja poslanika u Narodnoj skupštini. Neću da komentarišem to što 15 minuta prethodni govornik, a dobio je reč po amandmanu, ni jednu jedinu reč o amandmanu nije rekao, nego je vređao poslanike opozicije. Ali javio se zato što je na početku svog izlaganja preporučio kolegi gospodinu Obradoviću da ide da se leči na način na koji su se lečili štićenici u manastiru Crna Reka. Da vas podsjetim, u manastiru Crna Reka su lečeni tako što su udarani motkom po glavi, pa je nažalost jedan od njih tako i preminuo od štićenika. I da li je to dozvoljeno obraćanju u parlamentu Srbije? Da li je to ono što vi radite poslanicima opozicije u parlamentu već 2,5 godine, crtajući mete na svakome od nas, nazivajući nas izdajnicima, ljudima koji rade protiv interesa svoje zemlje, što je bila suština svih prethodnih 15 minuta, na koje vi niste reagovali? I otvorene pretnje koje se ovde, znači, upućuju da ćemo i mi dobiti motku po glavi, kao što je dobio naš bivši kolega, gospodin Borislav Stefanović. I vi niste reagovali i ja zato reklamiram ovu povredu poslovnika i tražim od vas da reagujete na pozive nasiljem u ovom parlamentu. Nemate pravo da ćutite, nemate pravo da očekujete od nas da ćemo da ćutimo. Nećemo ćutati više na pozive na nasilje koje se svakodnevno u ovom parlamentu već 2,5 godine upućuju prema predstavnicima opozicije.